magična dijeta, ne postoji magično vreme, ne postoji, to su bukvalno sve mitovi koji su razbijeni poslednjim naučnim studijama. U moru dijeta i instant saveta za mršavljenje vi i dalje ne uspevate da dostignete željenu težinu. Problem je u tome što je hrana koja se propisuje u dijetama jednolična, pa ste željni onog što se ne nalazi na tom spisku. Čim dijeta prođe, želje se zadovoljavaju, a kilogrami vraćaju. U poslednje vreme govori se o kalorijskom deficitu, što zapravo znači da je energetska vrednost hrane koja se konzumira manja od energije koju potrošite, što rezultira mršavljenjem. Suština ovog pojma je u umerenosti. Ne postoji hrana koja nas goji, generalno gledajući nas goji količina. Sada jedan od načina kako možete da dođete do kalorijskog deficita je ono što bi ja rekao, kada vam je najslađe, tada trebate u suštini da stanete, jer onda dolazi do... Generalno ste siti, ali su vam oči gladne i onda jedete bespotrebno i samo se nadujete posle. I jednostavno mislim da nema potrebe za tim. Prvenstveno što naš želudac to ne podnosi baš najbolje. Druga stvar, što biste se gojili apsolutno bespotrebno. A da se ne biste gojili bespotrebno, savjet je da jedete češće, ali manje porcije. A evo i kako da odredite koliki bi jedan obrok trebalo da bude. Što se tiče ugljenih hidrata, oni trebaju da vam stanu na dlan. Protein treba vam bude kod cela šaka, masti trebaju da vam budu dužine palca, otprilike kada gledate po porciji šake, tako vam je otprilike najlakše da gledate svaki obrok i da ga tako dozirate. Prema najnovijim naučnim studijama, suština je da ne lišavate sebe bilo koje namirnice, jer sve, pa čak i šećeri koje mnogi izbacuju iz ishrane, imaju svoju funkciju u organizmu. Masti generalno služe u organizmu kako bi regulisali hormone naše. Znači, ne treba, kada ljudi ide na visoke proteinske dijete, dolazi do problema što nemaju masti i onda im hormoni idu gore-dole konstantno. Što se tiče ugljenih hidrata, oni su tu da regulišu vašu energiju, vaše raspoloženje i tako dalje. Realno, mislim, generalno gledajući, kada ne unosite ugljene hidrate, šta se dešava? Postajete nervozni, počinjete da zaboravljate stvari i tako dalje. Proteini, oni su tu, oni su jednostavno, kažemo, kao što imate blokove za kuću, to su proteini za naše telo. Znači, od njih je sastavljena, znači, koža, nokti, oči, kosa, znači bukvalno šta god. I onda je jako bitno biti umeren u svemu i imati sva tri u našoj, kako se zove, ishrani. Telesnu težinu možete redukovati i uz malo matematike. Na pakovanju bilo koje namirnice nalazi se tabela sa iznosom kalorija koju taj proizvod sadrži. 1 gram proteina ima 4 kalorije, 1 gram ugljenih hidrata ima 4 kalorije, 1 gram masti ima 9 kalorija. Kako ćete da dođete do tih kalorija? Jednostavno, kada kupite nešto tipa jogurt, okrenete pozadi, na ambalaži vam piše koliko to ima na 100 grama. Sada, eto, za muškarci neka bude 2000 kalorija, za žene neka bude negde od 1600 do 1800 i bit ćete generalno u deficitu. Zapisujte vrednost onog što ste pojeli i kada dođete do maksimalne kalorijske vrednosti koju možete da unesete za jedan dan, kažete sebi stop. Fizička aktivnost se preporučuje uvek i za sve, ali suština onog o čemu govori ovaj mladi trener i sportista je to da možete da jedete sve, ali da se pridržavate osnovnog pravila, a to je umerenost.